da bi ranije napustio reality zadruga 5 Marko Smakčić i njegova porodica su tvrdili da mu je otac umro. Šta se krije iza laži? Uz strahove, tuče i trudnoću reality partnerke Viktorije Mitrović, Marko Smakčić je više puta dospeo u medije uz negativne naslove, piše švajcarski sajt Nau.ch. Navodno, bivši švajcarski kandidat za neženju objavljuje očevu smrti, produkcija mu dozvoljava da prevremeno napusti zadrugu 5. Prema Čitulji, otac 23-godišnjeg Švajcarca preminuo je tragično 8. juna 2022. godine. Ni produkcija ni emiter nisu pokazali razumevanje za moje stanje. Šta mislite od koga je došla skandalozna laž? Televizija želi da komentariše incident narednih dana, izjavio je Marko za tamošnje medije i očigledno pokušao da izvrne činjenice koje su poznate u Srbiji.